Mali Marko. Halo, dobar dan, ovdje Marko. Da li kod vas može da skupi puška? Može. Meni treba jedna specijalna puška. Kakva je to specijalna? Za uspavljivanje. Za uspavljivanje? Da, znate o čemu se radi. Mene su mama i tata ostavili samog sa bratom, koga ne mogu da uspavam. Pa sam mislio da kupim pušku i da ga njom uspavam. Pa ne znam kako bi to izveo. Takvu specijalnu za uspavljivanje nemamo. A imate one slamke sa strelicom? Ni to ne držimo. Da vas pitam za savjet. Da čujem. Ako ja budem negde drugde uspeo da nađem pušku ili strelice, gde mislite da ga najbolje gađam? Nemoj da ga gađaš uopšte. Kako onda da ga uspavam? Zato što je to opasno čime se ti igraš. Ali on malo odspava pa ću ga probudim. Ali mama i tata tvoji znaju da ti planiraš to da uradiš. Pa ne znaju, oni nisu tu. Pa moraju da znaju, tako da sad ti kažem ozbiljno, sine, nemoj da se igraš s tim, okej? On ceo dan plače. Zovi mamu i tatu, neka dođu kući. A da li biste ga vi gađali strelicom? Ne, nikako. Vi ste precizniji. To ja ti lepo kažem, nemoj da se igraš s tim. Dobro, neću. Ako mi pomognete. Ajde, kaži šta te muči. Da li biste hteli da mu otpavate u spavanku? To ne, s time se ne bavimo. Evo sad ću ti dati mog kolegu, možda on lepše peva. Uz osmeh život dobro zvuči.